Ajde jebem ti njivu raspalu bre, što radi moje. De ovaj jebem ga usta, sve sam radim, već i to sam sve radim. Jebem ti poljoprivredu zajebio. Idem gdje on, dok bude moj traktor. Vidim ja gdje on, opet ovaj traktor. Kako to je. Znači ovaj njega zove na mobilni. Čak moram kroz plastenik da stavim on. Jer mi ne pokisne javili kišu dete. Ništa se ne sadi u plasteniku, normalno, nema se para. Čekaj da ga zovem. Dete mu jebem. Alo! Bermezu! Alo, ej, ko je to? Pa ko je to? Pa ko je to? To je... Radimo zajedno jebem te ludog. Dobro bre, industrija, šta je? Iskupio bre koncentrat za svinje bre, pocrkat će ovdje. Ma, sad ću doći, sad će vidjeti šta sam kupio. Ja jedi govna. Ajde ćao. Joj jebem ti budalu. A više sam ja budal nego što je on budal. Čak moram se sakrim ovdje da me vidi kriminalci. Gle, što je ovo? Ovo je on, Golf dvojka, znam te on. Jebem te usta, odakle ti kola sad? A? Vidi bre, pogledaj ga. Aluminijski felne, pogledaj. Ufa su aluminijumske, jebem te u felne. Pa ja, šta ću sad da radimo s tim? Pa vozimo. Pa šta da vozimo bre čovječe, šta će mi to? Mi imamo bre da leba da jedemo, mi sad Golf dvojka, šta će ti to? Pa jebi ga. Šta bre pa jebi ga, odakle ti pare za ovo? Pa, zajmio sam od ljudi, pa mislim. A si ti lud? Pa ne, jebi ga. Od koga si zajmio? Alo bre, čuti bre tu, od koga si zajmio? Ne piti. Ajde, idi bro kurac, od koga si zajmio? Pa od koga mogu zajmim jebenim semenje zajmeno? Jo, pa nije valjda. Jebi ga. Čekaj, pa ti toliko trebao taj Golf 2 jebem ti sunce. Alo, jedem već 4 dana samo leba. Nisam mogu izdržiti. I moraš, šta će jedeš, sad Golfa će da jedeš sad, šta će radiš? Ma ne ima pare, nego problem je što kamatu dali opasno. Pa dobro bre čovječe, pa kad si ti uzeo pare kad ti već kamardu gledaju, jebem ih usta ih jebem, ide, vozi ih tamo da ih pobijem. A od koga zajem? Aj kako ja mislim ono. I dobro, kako bi se da vratimo te pare? Od poljoprivrede kurac nema, svinje sada pocrkaj. Sad ću zajem ja čovjeka. Jebem ti čovjek, koliko još Alo, gdje si? Poljubite lesi. Aj sad ću dođem, ajmo doći. Aj sad je Opet Lester, a? Aj jebim ga usta, kaže ima neki biznis dobar. Tamo da rešim te pare od crnaca. Ajde. Ajde, voći. Ajde, gdje je Lester? Moram prekišao da pravim. Gledaj da ima neke policije možda. Nema tamo posla, ja vas poznajem njih ja sve ovdje. A? Poznajem ja miliciju ovdje, samo lagano. Dobro jebala te milicija, jebem ga usta, ima dobro kuću i jebem u sene. Pa već do nas jeba Lester. Nije, dostane me u kola, kad me bude ovako vidim pola golog. Slušaj, ako vidiš crni džip, begaj pičku materinu znaju kola koja sam kupio. Ne, ja moram sad poraskažem ta rabu onda. Ja čučuš ovdje u scenu, ta malo se ispišamo, dajte. Vidi ti krenje. Daj. Kako baš šlize da otkopčam sunce ti je. Ujebate, pa meni si i sere sunce ti je. Što se seremo da lepo kako čuje. Ujebate. Vidi bre, šta sam ja kad ovako bazdi sunce ti je. Kuku majku crnje govno nisam israo. Nikad u životu. Reci Lesteru dobaci neki papir, Usro sam se ovdje, jebo sam u kevo. Još sam stigao pička. Alo? Alo, šta je, ček stani. Ček da ga zovem na telefon. Alo, vidim te preko ulice, halo. Ma dobro jebem te, ja stani. Gdje si? Aha, tu si. Evo tu bre, usro sam se živ. Tu, hajde dođi bre, jebem tu ustavu. Lesteru. Ja sam se posru u baštu. Slušaj, ne ponavljam 2 puta. A ne jedi ti mnogo govna, znaš, ne ponavljaš 2 puta, a on uvalio dugo. Jedi ti imaš da ponoviš 200 puta. Dobro, lepo ti kažem zato što je biznis opasan. Jebote, biznis kad opasan, mi koji god biznis radimo, mi sve to razjebemo i sjebemo. Dobro, slušaj. Slušam. Treba da oladimo jednog čovjeka. Do dufta, to dugo nismo radili, ajde da probamo. Slušaj, nije nam dao ništa, znači imamo
gole ruke samo, ali me uputio kod jednog čoveka koji će nam za, kako se zove, biti ljubazan i dati nam oružje i samo treba da mu vratimo i to, ništa A neće ni čekaj, reći, stani, ti ništa. pitam, a on će nam kaže koliko treba da ubijemo? Da, on će reći kao gde se nalazi taj čovek i da ubijemo, to je to. Pa to mi reći. Kako se zove, ja sam se dogovorio s Lesterom da, kako se zove, taj što nam sad daje pare za puške, da, mislim za puške, ne za pare nego puške, da, kako se zove, ne piše na vecku, pošto Lester zna da mi nema pare. I on je rekao, ne brini, dobar čovjek, jedan, stani sekund samo. Sad treba da idemo do drugog čovjeka koji će da nam da, kako se zove, puške i gde se nalaze te puške i gde da uladimo u Memona. Lester mi je dao ovdje mapu i sad treba da pratim mapu da nađemo tog čovjeka, tako da jedi ga. Ako se zove, šta sam htio da pitam, jel ti misli da smo mi dobri za ovaj posao? Pa, koliko se ja sećam, mi smo već nešto gladili, a koliko se mi čini... A znaš nego rekli, ja kad se setim, mi smo Altuđija ubili, mislim, oladili smo, kao što bi se reklo, ali... Tad smo čak bili amateri, tad smo imali svoje oružje i to, znaš, imali smo kratku municiju i to, pa se pitam da li mi i dalje znamo to da radimo. Pa brate, valjda će da damo neki poligon tamo da probamo to oružje. Pa ne znam, jebamo, sad će vidimo mi. Dobro i da ovaj golf jebemo u senu. Dobro golf, sad će mi izaći taj golf na nos. Da, koliko sam ga platio već. Aj, perke. Aj, jedna priča s njim, ti bude tu. Biće tu, brate. Recimo da izađe neki papir, usro sam se živ. U što mu lepo kuća jebote. Kuća mu je stvarno ono... Čekaj kakve su ovo farbe ovdje. Dobro se ne muva ja po čovjeku po dvorištu, još uđem ja u kola i ćutim tu. Ma, sve je dobro bre. Znaš onu našu staru farmu da smo preradili? A, znam. A ovaj čovjek je nju otkupio, nije preko nas, nego znaš da nam je grad uzeo tu fabriku. Pa znam. Dobro, čovjek je otkupio od grada tu fabriku, odnosno ovaj koji zove farmu i na njoj ima te sakrivene puške. Rekao nam je da imamo fore 2 dana da se spremimo za ovaj biznis, da, kako se zove, da u roku od 2 dana naučimo da rukujemo s tim oružjem i sve to, da, zato što za 3 dana dolaze drugi ljudi da kupuju tu, kako se zove, taj ranč da kupuju. I onda mi imamo fore tačno 2 dana da pokupimo svo oružje, da se istreniramo na toj farmi, da zapalimo s te farmi i da odemo jednostavno da roknemo ovu budalu. Dobro, ajde, vozitamo se. Ajde. Biće dugo vožnja, tako da jebite. Ova kuća puna sreće i veselja. Sunce, brate, nikad dužnju vožnju nisam vozio jebote. Upali mi žuto i jebem ti, Pa, upali mi rezervu. sad, kako spatimo gore, ej. Ma imam ja kanister unutra, 20 litra gore još ako zapali. Dobro, vozi ti sam. Opa, evo je. Uj sunce, ništa se nije promenilo od prošlog puta, sad sam se vreo. A vidiš da su koji zove, mislim, ovo, vidiš, isti ostala jebim, ostaje. Kaže, slušaj sad ovo, na ovim balama možeš da treniramo, a kola da parkiramo negdje da se ne vidi više na ovim balama, tako da ćeš parkirati ovdje kola. Odlično, izlazi da je. Uj sunce. Ajde, dođi ovdje da pokupiš oružje, rekao mi je tačno gdje se nalazi. Aha, dobro, ajde. Ne vidiš ovo je poli. Uš jebote, šta je, pokupi to, ovo odlično. Idem sad, ček sim. Sad ću ja da, samo, kako si rekao beše oružje? Ne, da bude. Bem ti W kad zaboravim kad sam prost. Kako bre da motam sad oružje? Brate, pogledaj ovo. Ček, sad počinje snimanje. Ha, Ajde bre, skloni mi se. Ujebem ti što je oružje. Ček, ko mi dao i da gasim požar, gledaj što mi dao. Ko mi dao da gasim požar, gledaj što radim. Ne budale, nemoj daviš budalo. Slučajno majke mi. Ujebate, mogu gađam ptice jebo. Ja sam bre profesionalni u ovome bre, ja znam bre, ja sam radio biznis ovaj. Izvini majke mi. Malo da probam municu. Je, dobro radi ovo. Ma radio sam ovo kad sam bio mali, sećam se. Ujebem, samo malo mi sporilo repetiranje.
Što ja radim, je? Uj sunce ti jebe, ma ja sam... Uđi ovdje je rekao da učimo. Ovdje, a? Pa šta da gađam, da je moj kurac? A viš ovaj bala, ne? Bale sena da gađam. O, brate, pa... Pogledaj koliko bala, ono može konje u dupe da gađam. Ček malo da im... Dobra municija, dobra je, dobra je. Jebem te ustati, jebem. Izvini komšija, ovaj mislim, kolega, ovaj mislim, brate moj. A pogledaj pištolje, ovo. No? Pogledaj pištolje. Ma bre ima da padne, bre mrtav momentalno. Ima da ga dokrajčim ovako, samo opa. Ono malo se srušio ovo. Ma jebeš što? Ovo je onako prodaje, koga je. Razgledaj. Ajde, šta se treba radimo? A učiš da te, imamo 2 dana kod da naučimo da kući. Hajde još malo da se učimo, pa ajde. Ajde. uvijek dobro prijatelja. Mislim da je vreme da krenemo. Jeste, a? Juka me budu vidli jako strašno sunce, ti jebem, zarastao sam gdje nisam. I boss, idem. Dođi se pozdravimo. Ajde. Vidi bre u pičku, sad ćete pozdravim ja jedan red, ovako, opa. Evo ga, idemo. Ček da kucnemo golfa da bolje ide. Idemo, ajde. Odslučaj mi bre golfa jebote bravat, ti golfovi već to imaju problem s tim bravom. Ajde, brate, znam da bravo ne valja na njima. Ajde. Joj sunce ti jebem sad. Da znaš da sam se usrao. Još ko me vidio ovakvog opasnog Isključiš sad. Znaš kako, ti idi brate, ja ću idemo svatraž da budem, a ti brate utrči unutra i odlučim pažnju. Znaš koji je plan? Da. Znaš koji je plan? Nemam pojma. Ne znam da li si ti čuo, ali... Staj samo sekund ja nešto proverim. Ne znam da li si čuo, znaš ti gdje mi idemo, u koje selo dobijemo nalet? Pa ne znam, či tako pričaš ko kurva, vjerojatno idemo tamo gdje smo živjeli pre. Pa mislim, idemo iznad. Pa mislim, zaboli me kurac, samo ti vozi, znaš, 2 sata ujutru, valjda neko će me vidi, ako me vidi, ja ću ga imam usta i čao. Pa znaš kako idemo sad, of jebem ti! I znaš kako, ako možemo stignemo živi do tamo, bilo bi odlično. Da bude poslije da nas neko ubio, da mi nismo nikog. Evo je ta čuvena planina. A vozi jebem ti, presela mi ta planina više puta, ceo život se vrtimo oko te planine, jebala me planina, serem su mi. Ajde vozi tamo. Ova kuća neg je majka radosna, zapevajte svi od srca, neg je kuća vesela, neka peva ova kuća, neg je majka radosna. Jebem ga usta, sad je našao da mi kaže na planini da nije na planini nego ovdje. Pa vrati čovjek vjerojatno čuo da treba da ga, mislim, liferujemo. Da treba ga ladimo. Jebem ga u dupe, ali ste vidio koji je Lester Pizetina, bre, nije smeo sebe da pošalje nego posao. Dobro, nije tebi bre, pa nije Lester nama dao posao bre, Mića Benzin je dao posao. Da, Lester nam je pomogao da nađemo posao. Pa dobro, Lester samo, mislim, konektovao nas se s njima. Ali ti pogledaj Mića Benzin, bre, koliko je para, bre, on bio ulup u školi, jebem ga u dupe da jebem. Ujebam ga Pa dobro, a mi kao bili opasni u školu i propali odmah u časku. Čekaj polako, jel ima ovdje neko? Ja ću parkiram od golf. Čekaj, idem ja da izvidnicu, čekaj tu. Uzmi odmah pušku i u ruke i idemo. Čekaj se odim. Jebem ti sunce. Čekaj polako. Idi ovdje ko znak, idi ko znak. Čekaj koji branak bre, stani me mora ovdje da se, ono... Dođi vamo, brate, treba, dođi vamo. Čekaj bre čovječe, viš da sam sad... Zaberi mi se noge u pesa. Jebem usta. Čekaj bre, gdje si ti kojih đavo? Kore jebem ti pičku, napada me. Evo ga, Mića, Benzin. I evo je on. Ubio sam ga, beži, vozi, gdje ti golf jebote golf? Dole, dođi vamo. Ujebem ti Benzin i Miću i sve u pizdu bre materiju. Ma znaš ti koga smo mi ubili bre? Zorana Mfuza bre. Ajde bre, vozi ovo. Nije Zoran, izvini molim te, Mikica... Nemam pojma, samo vozi, ajde. Mikica šahta. Ma nije, Mikica... Ma Mikica bre moj kurac, samo vozi, ajde, bolno me dupe koja je. Vozi, nemoj, joj jebem ti sunce, dalje moguće smo uradili, vozi. Jesi sliko?
Šta sam preslikao? Jo, vraća se na slika, nisam slikao. Jebem ti usta. Vraća brzinski, sunce ti, jebe mi sliku. Ubi čovjeka, ubi, to je njegov, mislim, guru. Beži tamo da slikam, beži tamo da ga slikam. Došla vojska njegova, beži odade. Ma jebo njega, beži odade. Čekaj da ih, sve ih izbrode, čekaj tu golfa da im zapredim, malo. Vozi. Žika mufljuz, čekaj stani. Već ti imam testeru. Vozi, evo ga ovaj počeo da mi stani, čekaj sad da ga slikam, dođi malo da ga slikam. Da ga ozračim testerom, čekaj. Sebi kola, bre! Šta bre ovo sad izlazi mi? Evo ti jedna bomba, brate moj. Sad ću da jebe majku. Juče mu mene moja bomba. Beži tamo, vozi! Nismo slikali, pa šta ćemo sad? Ma sliku sam ja. Dobro, beži, njegova vojska, beži. Znaš ti koga smo bre mi sjebali sad? A? Znaš ti koga smo mi se sjebali? Koga bre? Pa bre... Onaj, kako zove onaj... Da ti jebem ta imena više, te da ih smišljam. Kako se zove, stani. Nismo topio Zokija Pandu. Ne, stani, kako se zove iz Muđi Čale? Onaj, stani. Pa znaš koga smo mi ubili bre? Koga bre? Pa Čapo bre, Čapa. Ne seri. Ma Čapa bre, znam ja njega. Kad budem vidio. Nema veze, ja imam motornu testeru punu benzina. Sine, ako dođem, samo ili sam strušim mederu momentalno, opa. Stupim lanac. Najebali smo, jebem ti sunce, neće ovaj govna. Idi kod Lestera brzinski da nam plati ovdje, da se begam u 3 kuca, da promeni identitet. Znaš ti šta drži? Čapo. Pa Čapo opasan bre, znam njega. On ima mafiju, jebem ti sebe, zato ima toliko kola gore, jebeo ga ti. Pa si vidio helikopter? Lili. A mi bili dobri sa Čapom u osnovnoj. Pa nama osnovno isto u cijelom svijetu čujem. Joj, šta smo mi uradili? Jebem ti Lesteru, majku, pičku. Idi kod njega da ga isprozivam. Mi se dužuju gore nego sa strnici. Jebem ti sunce, sam moram infanu bra. Idi vozi kod njega da ti da pare. Od Meksikanca ne preživi niko. Ajde vozi, samo vozi ti. Joj, koga smo mi ubili. Ja, mi smo Joj, već ubio. Nema, kraj, gotovo. Nemoj čuti bre, šta će da sredimo. Znam ja, imam ja ovaj, ma neću ni da spontaju, ba da neće da nas čuje. Ajde vozi ti kod njega samo. Dobro, pa je mrak, jebem ga u mraga, jebem ne znam, vidio bi ko je, jebali bi nas sad odmah ovdje. Čuti, ajde vozi. Serije 2, a u kući da posvuda naravno lamperija, televizor u koloru, MP3 linija, skoro turio sam klimu, u na celom selu oni ladu se sa vodu, a ja sam... Znaš ko me zove? Ja, ko te sad zove jebem te usta? Čapov čovjek, čekaj. Alo, veš ti bre, mufljuz, pa nema... Došla policija njegova! Pa došla policija njegova, beži! Moram sagnem iza golfa, zajebi me. Evo ga mufljuz. Evo ga Zoran Tatuz! Beži Zoran u pičku materinu! Došli avioni sletali kod mene, beži u kurac! Ma jebate golf, jure nas autobusom, Prslučena leđa, kaki sa švaler, ko Stojaković peđa ispred radnju mnogo volem, pivo da pijem, kad mi dođe komšija i ja s njim se pobijem, posle odem u kavanu, konobarice da Ajde bre čoveče, bre, ukrali nam golfa jebote. Dođi, trči bre, umoran sam bre, cipela mi se odvezale, trči, idemo kod ovog majmuna, sad ću ga polojem. Ja ni nemam cipele, tako da nemam šta da mi se umori, evo da mi se odveže. Majko moja. Vidi mala, daj si mala jebem ti suncu u pičku, daj malo testeru da ti probam. Alo, znaš ko me zove? Ja ubi ženu jadnu, čuti. Ko te zove? Znaš ko me zove? Ko? Čapov čovjek. Jebote više Čapov, ceo dan me jure Čapovi, jebem ti Čepove. Dejo me zove, ček stani. Ajde u pičku, mater. Dejo, gde si Dejo, nismo se čuli davno. Jebeš ga. Što pričaš? Ubili Čapu? Jao. Koga bre ubio? Čuti, legnom. Ne... Crnci ga ubili! Idi u pičku. Koji crnci, pa nisam crn sunce ti jebem. Ajde, će dođemo na Sarano, još, ajde. Lele, pa ja ga ubio, dođem na Sarano. Dođi malo. Oj. Dođi malo, slušaj. Znaš koji smo mi sad sreće imali? Koji sad jebem ti? Mi kad smo sa golfom begali, crnci su planirali napad na Čapa. I oni su došli u istom trenutku kada je Čapova armija krenula da je nas juri.
Pa dobro, ali nas su jurila, čovječe, neko će da skonta da smo to... A da, ali kažu ti viš da Dejo kaže da su crnci, evo pobili glavno, ubili su bre ovog tuđinog sina. Pa kako sad tuđin mi ubili, Čapa smo ubili, kakav sad tuđin jebote tuđin? A mi smo ubili Čapu, a Čapini ljudi su ubili tuđinog sina i onda su okrivili crnce za taj napad, ne nas. I oni će kao... Kreni kolesara, jebađe me sad glupe. Čekaj bre čovječe, otkriće se da smo to mi smo jebali ježa čovječe, oni su opasni. Ma dobro, čuti, valjda neće, jebe mu sebe, viš da Čapa, viš da Dejo kaže da su se... Aj vozi, ajde. Alo? Stani sekund, stani. Prslučena leđa, kaki sa švaler, ko stojako ispred, ispred radim mnogo volem. Pivo da pijem, kad mi dođe komšija, ja s njim se pobijem. Posle odem u kafanu, konobarice da fata, slušam muziku živo. I pijem mlado pivo, vadim Martiju para, da se plati pesmu, svi mora da čutu, ni da prdnu neko dok ne završi se pesma. Taki sam ti ja.